Sara, vrati mi Bravo. Kreći se neko, pa kreći se. Kreći se. Kreći se, idemo se kretati. Probaj. Tako je. Bravo, Tomi. Bravo, Krešo. Bravo! Bravo, još Krešo, idemo, bravo. Jure, nemoj tako i... Samo se kreći. Bravo. Treći put na pogodi u glavu, Karlovka pogodi treći put, neći. Janac. Bravo, Tomi. Zapravo sam ga snimam, ja gledam živo. Bravo, Tomi. Šta ćeš tu? Jesi želi? Makni mi se od kamere, molim te, Sara.